Завршио сам правни факултет у Нишу. Стручну праксу ќе обављати код Слободана Ћирић, адвоката из Пирота. Ово ми много значило, е една одсмочна даска за будућност. Тако да, да још више учим, радим и да Боже здравље једног дана постанем адвокат, што ми је циљ. Хвала пуно. Наравно, да. Желим да се захвалим градоначелнику, општину, његовим сарадницима. Још једно хвала.